Evo, ja bih počeo pred nama još jedan kup Radivoja Koraća. Kakva su očekivanja kluba jer putujete uskoro već za Niš? Trening imamo i putujemo odmah posle treninga za Niš, dan pred samu utakmicu. Očekivanja kao i svaki put, branioci smo titule, branioci smo trofeja koji nam stvarno znači, iako neki pokušavaju da ga smanje ili umanje vrednost tog trofeja. Mislim da je svaki trofej bitan, ovo je prvi svake sezone koji ne ilazi, iako je na jednu utakmicu, ako pričamo samo o finalu, sigurno da puno donosi. Želimo da se vratimo kući sa trofejem koji je u našem vlasništvu, tako da mislim da je to sasvim dovoljno kakve su nam ambicije i s kakvim uopšte idejom i ambicijama odlazimo u Niš. Koliko za vas u klubu, da kažemo, ako izuzmemo igrače, za vas u upravi, stručnom štabu, koliko za vas znači takmičenje u kupu, jer je baš taj prvi trofej, ako izuzmemo Super Kup ABA lige koji Zvezda nije učestvovala zbog toga što je trener bio na seminaru? Pa znači puno. Kažem, pre svega zato što je vezan, za razliku od takmičenja koje igramo tokom sezone, samo za srpsku košarku. Tako da mislim da je stvarno neki praznik košarke u Srbiji, u našoj kući. U Nišu smo stvarno lepo primljeni više godina, koja je ovo treća godina za redom kako se organizuje to u Nišu. Jedina utakmica na kojoj će da bude pola-pola navijači, naravno pod uslovom da dođemo mi i Partizan do finala, kao što se negde unapred to očekuje, ali do finala imamo dve utakmice da dobijemo mi i oni, pa ćemo da vidimo. Ali stvarno mislim da smo motivisani i mi igrači da stvarno maksimalno damo sve od sebe i da maksimalno odradimo kup. Pomenuli ste upravo večiti derbi. Eto, nekako u poslednjih nekoliko sezona uvek se pred večiti derbi podižu tenzije. Sve je nekako ključa među navijačima. Da li možemo možda ove godine, jer će ovo biti prva utakmica na kojoj ćemo imati jedne i druge navijače, da li možemo očekivati od vas kao kluba i od Partizana možda neki apel ka navijačima da ne stvaraju nikakve tenzije, da jednostavno dozvole košarci da se igra u Nišu? Pa dobro, mi idemo tamo da igramo košarku. Stvarno mislim da nije naše i da Crvena zvezda nikad nije dizala tenziju ni pred jednu utakmicu. Mislim da smo se uvek trudili da spustimo loptu i negde da pokažemo kako je to igra koja nam život znači, ali ipak samo igra i jedno sportsko takmičenje, kako nadam se da će da bude tamo. Prethodne dve sezone mislim da su bile lepe i dobre utakmice. Navijači i naši i njihovi su priredili nezaboravan ambijent kao inače što bude i mislim da je jako lepo igrati. Nadam se u nekim narednim godinama, ne samo kup, nego da ćemo i druge utakmice između Zvezde i Partizana moći da gledamo i sa jednim i sa drugim navijačima. Čini se kao da je Zvezda ove sezone ušla sa malo više stranaca što nismo navikli. Da li ste možda razmatrali da nekom od stranaca date i srpski pasoš za kup ili jednostavno ste već rekli idemo sa onim što je propisano već unapred? No, iskreno da budem, nismo razmišljali, idemo sa onim što je propisano, idemo sa četiri stranca, igrači koji nisu u rosteru, ostaće u Beogradu čak da treniraju, da ne bi gubili na treninzima, doći će na dan finala tamo naravno da podrže ekipu, svoje vreme će da rade ovde sa košarkaškim i sa kondicionim trenerom u Beogradu, tako da nismo stvarno razmatrali davanje pasoša ove sezone. Takođe, na spisku nema Nikole Topića. On, eto, nažalost, je doživeo tu povredu, o njegovom oporavku se malo zna. Da li možete da nam kažete kada se očekuje njegov povratak na teren, pošto ipak se radi o zvezdinom detetu i o jednom od, slobodno možemo reći, najtalentovanijem košarkašu u Srbiji trenutno? Složio bi se sa tim u Srbiji, ali bi malo i proširio na Evropu, ako ne i svet, po onome što je prognozirano za Nikolu Topića na sledećem NBA draftu. Trebalo bi da je i u svetu jedan od perspektivnijih košarkaša. Njegova povreda, više o tome sigurno mogu da pričaju doktori koji ne vole inače da daju prognoze o povratku na parket. Nadamo se uskoro da ćemo da ga gledamo na utakmicama. Njegov oporavak ide dobro, u fazi je gde već je počeo i da trči negde i pomalo da trenira, nastavlja sa terapijama dalje. Sigurno neko koje na nesreću se povredio u trenutku koji je naravno najlošiji za njega, ali loši za klub. Mislim da je puno doneo Crvenoj zvezdi u trenutku kada je došao na prvi trening i sa intenzitetom treninga i sa nekom mladosti koju je uneo u sam tim, a s druge strane
kada me zovu i pitaju ljudi i skauti i drugi treneri, ne znam, puno ljudi se interesuje za njega, ja kažem da da je neosporni njegovi košarkaški kvaliteti, ali da je pre svega bolji momak nego što je košarkaš. A kažem, košarkaš je do sad je pokazao i kroz utakmice koje je igrao za Crvenu zvezdu i na juniorskoj Euroligi, dve sezone, utakmice koje je odigrao i za prvi tim ove sezone, prethodnih godina, a i evropsku medalju zlatnu koju je uzeo u Nišu ove sezone, pokazao da je stvarno vrhunski košarkaš. Eto, sad bi se malo prebacio i na specifično vaš realm, vaše zaduženje. Nikola Topić je to u sezonu počeo u Megi. Kako je to izgledalo letos kada ste vodili razgovore s njim, pošto je letos potpisao i prvi profesionalni ugovor? Da li ste možda vi savjetovali njega da ode u Megu na 6 meseci kako bi se još više navikao, ili šta se tu sve izdešavalo, pa je on tek od decembra pristigao u Zvezdu? Dobro, Nikola Topić je zvezdino dete od neke 15. godine u Crvenoj zvezdi, otkada je došao iz Novog Sada. Kroz sve mlađe selekcije je pokazao da je veliki talenat i nosio cele te neke mlade generacije. Kada je došlo vreme za neku seniorsku košarku, u zajedničkom razgovoru sa njegovim ocem i sa njim i sa agentom, zajedno smo došli do nekog zaključka da je bolje da se razigra u nekoj ekipi, pa da imamo mogućnost na polusezoni ili na kraju sezone da podižemo njegov nivo gore. Ono što je dobro i za nas i za njega, da je on vrlo brzo pokazao da je negde dosegao nivo Jadranske lige koju Mega igra i da je negde po svojoj statistici ove sezone i prerastao, tako da smo na pola sezone odlučili, pošto je on zvezdin igrač, odlučili da ga povučemo nazad u prvi tim. Videli ste i sami, počinje odmah petorku i na Euroligaškoj utakmicama i na ABA ligi. Ono što nismo mogli da znamo da će nesrećno da se povredi, čak bez nekeg, da ne kažem, kontakta ili nečega, nego se povreda jednostavno desila nije na nalepnicu, s obzirom da nalepnice ne smije da budu na parketu, da li se okliznu ili nešto, tako da mislim da je stvarno biser ne samo Crvene zvezde, nego srpske košarke i za mene neko ko bi trebao da nosi reprezentaciju u narednim godinama. Eto, ostao bih pri pojačanjima, Trey Tompkins je zatvorio prelazni rok. Šta je prevagnulo to da baš on bude taj poslednji deo slagalice u Crvenoj zvezdi za ovu sezonu? Pa pozicija broj 4 je nešto što smo mi od početka znali da je problematična za našu ekipu. Da ne ulazimo sad u neke razloge zbog nekih velikih imena na poziciji 4 koje smo tokom leta čekali i verovali da će da dođu njihovim obećanjima, prvo jedan pa drugi, namerno ne spominjem imena. Duško je čekao njih i kada su oni prošli negde i na kraju ništa nije se desilo od tog prelaska, tržište je bilo takvo da nismo mogli da pokrijemo tu poziciju onako kako smo želeli. Opredelili smo se za igrače koje bi pokrivali poziciju šutera, a visoki igrači za neke druge igrače koji tokom ove sezone nisu pružili željeni nivo svoje igre kakve su imali prethodnih sezona i onda je to onako se pokazalo još više problematično nego što smo se nadali da će da bude. Trey je neko ko je 7 godina igrao u Real Madridu i neosporno da je veliki kvalitet i već dokazano ime na nivou Evrolige. Znači neko ko je proveren, a opet neko ko je zbog sređivanja svojih zdravstvenih problema bio van igre neki određeni period, tako da mi se često šalimo kada smo pričali o njegove analize da uopšte nije sporno da li je on Ferrari, ali Ferrari koji je negde malo udaren na autoputu i samo je pitanje da li će moći dalje da vozi 300 ili ne, sada je potpuno zdrav, ali smo vrlo pažljivi u njegovo uvođenje u trening i u njegovo dostizanje nekog željenog nivoa forme pre nego što ga uključimo u sam sistem utakmice. Zbog čega je, ako može to, da li je i to razlog zašto je potpisao samo na mesec dana ovaj prvi ugovor sa mogućnosti da produži do kraja sezone? Jednostavno, klub sebe želi da zaštiti. Mogućnost koje daje Evroliga je 2 puta da se potpiše ugovor po mesec dana, posle toga mora da se potpiše do kraja sezone, tako da posle perioda koji je on imao, mislim da je sasvim logično štititi klub na taj način, a s druge strane nije uopšte sporno ni sa naše ni sa njegove strane, ako bude sve u redu da se taj ugovor produži do kraja sezone, pa čak i dalje, kako se i mi, a i on nadamo.
eto, ja bih ostao u toj temi, čini se kao nekako navijači, ono sve, da nisu zadovoljni urađeni do sada. Na društvenim mrežama je previše loših komentara, nekako svi su čekali tu četvorku, pa da li biste mogli da nam objasnite iz vašeg ugla, iz profesionalnog ugla, kako izgleda zapravo prelazni rok, kako izgleda dovesti igrača u Crvenu zvezdu, a verujem da je takav slučaj i sa ostalim evroligaškim ekipama. Hajde prvo da objasnim ljudima kako izgleda prelazni rok van polusezone. Znači, ako nije slučaj da mi jurimo igrača kao što smo doveli i izvadili iz ugovora i Nedovića koji ima ugovor u Panathinaikosu i Dekija koji je u CSKA ima ugovor, agenti nam šalju svoje predloge ili slobodne igrače po pozicijama koje mi filtriramo zajedno sa pomoćnim trenerima, zajedno sa našim skautima, sa prvim trenerom i ostalim ljudima. Filtriramo negde u ono šta nam treba. Pre toga naravno idu dogovori koje pozicije jurimo i šta nam za svaku poziciju treba. Da li je to četvorka koja će više igra leđima dole ili će da bude četvorka u ovom slučaju kao što je bio problem četvorka da bude šuter. Kada prođe taj filter negde sa trenerom i dogovor sa trenerom da je to igrač koji treba, pre toga naravno ide 101 telefonski poziv i fizioterapeutima s kojima je radio u prethodnim klubovima i njegova medicinska dokumentacija, bivši saigrači za koje znamo informacije o igraču, kakav je na terenu u slačionici, kakav je van terena, njegov porodični život, istorija i tako dalje. Ako je Amerikanac, pričamo i sa trenerima koji su s njim ga trenirali na koleđu, pa se spuštamo dole koji su ga trenirali u srednjoj školi. Kada prođe ceo taj filter, kažem, sa tim paketom igrača ili više igrača, predajemo generalnom menadžeru i dalje predsjedniku kluba koji završavaju poslovni deo što se tiče igrača. Problematika na polusezone s kojom smo se mi sreli ove sezone je što je bilo stvarno, kao što sami znate, u Euroligi u ove sezone, na polusezoni, iz kluba u klub, mislim da je prešlo 3-4 igrača, ne više od toga. Jedan od njih je Freddie Gillespie, koga smo mi uzeli iz Bayerna. Znači, nema previše prelazaka igrača koji već imaju evroligaško iskustvo, s obzirom da svi to negde jure i traže kao neku garanciju ili bar osiguranje kada dovode igrača. Ali je bilo jako problematično dovesti bilo kog igrača koji dobro igra. Da li je to Eurocup ili je to iz liga. Mi smo i kroz Rusku ligu tražili, i Tursku ligu, Italijansku ligu, da ne nabrajam sad sve, namjerno neću da kažem imena, Grčka liga, namjerno neću da kažem imena igrača, ali bilo koji igrač koji je negdje iskočio tokom ove sezone i dobro igru, mi smo kucali na vrata kluba, tražili igrača da pričamo, da platimo obeštećenje, da dođe kod nas. Međutim, sve jedan generalni menadžer kluba nam je rekao da bi to značilo da se naravno odriču sezone, ili je pola sezone igrač koji je u tom trenutku njima dobar, ništa im ne znači bilo kakvo obeštećenje. Gde negde ishvatamo nama neko da je tražio nekog našeg igrača od koga zavisimo, konkretno Bolomboj, ne postoji cifra za koju bi ga mi dali, jer ništa nam ne znači novac. Tako bi izgledalo kao da se odričemo sezone. Tako da stvarno su nam bile poprilično vezane ruke igrači koji dolaze iz G lige preko, što kažu naši, preko bare. Teško se odlučuju za dolazak u Evropu. Za njih je Evropa jedna nepoznanica, posebno za te mlade igrače. Žele da budu okrenuti negde NBA ligi sa tim velikim ugovorima koje se nadaju da će da zakače kroz G ligu, iako se teško odlučuju za dolazak u Evropu. Smart je jedan od njih na koga je trener insistirao da dođe. Prva sezona u Evropi, za sad se snalazi dobro, to je sigurno proces koji će da traje, niko od njih ne može da eksplodira. Jedan od njih je i Anderson koji igra u Valenciji, koji je i nama bio negde na nekim našim spiskovima, jedan od boljih igrača u G ligi sa neverovatnom statistikom tamo, pa vidite da se još prilagođava na Evropu, na način igre, i da to ne izgleda onako verovatno ni kako su se oni nadali. Tako da nije lako igračima, ali sigurno nije lako ni klubovima dovesti igrača koji nije iz Evrope. Prošle sezone imali smo primer sa Australijskom ligom, tako da i ove sezone smo imali neke
ponude i tražili smo mi igrače iz Australijske lige, ali se nismo odlučili. Drugačiji je sistem, drugačija je košarka. To što neko igra dobro u G ligi ili Australiji ne znači da će da se prilagodi na naš ritam i uopšte na naše treniranje, na našu košarku. Eto, pomenuli ste Javontea Smarta, kako je to izgledalo njega ubediti na polusezoni da se okuša u Evropi, da dođe u nešto skroz nepoznato, bar za njega u ovom trenutku? Pa, ubediti ga je bilo jako, jako teško, s obzirom da je to išlo čak i preko Janisa i nekih agenata koji su njegov američki agent, pa smo potezali neke veze preko grčkih agenata, uključen je bio i sam Marko Jarić u njegovo dovođenje. On je negde mene kontaktirao da pomogne u tome zato što je u tom svetu i čuje da igrač hoće, neće, tražio još neke dodatne informacije oko Beograda. Kažem, totalna im je nepoznanica kako izgleda grad, kakav je sistem treniranja, trener, sama košarka, naša domaća liga i sve ostalo. Tako da smo i njega onda uključili u to nagovaranje i igrača i agenata da igrač dođe kod nas. Koliko je ove sezone imamo takvu sliku u Euroligi da svaka ekipa može da pobedi svaku, što smo se uverili mnogo puta. Koliko je upravo takva Euroliga gde su svi, ako možemo da kažemo, pretendenti na prvo mesto uticala na samo tržište igrača, da recimo neko neće u Zvezdu zato što može da ode u Španiju ili neće u Španiju da bi došao u Zvezdu i bio glavni igrač i slično. Koliko to zapravo utiče kod igrača i kod vas kada jurite te iste za potpis? Pa dobro, sigurno da jeste. Euroliga kao najkvalitetnije takmičenje u Evropi sa ogromnim budžetima, koliko god za naše neke uslove se budžet Crvene zvezde smatrao najvećim u istoriji, sigurno da jeste, ali na nekom evroligaškom nivou nije ni blizu neke sredine ili vrha te tabele. Tako da uslovi koje drugi imaju i ti neki budžeti nisu nešto, neka karta na koju mi možemo da igramo. Da budem iskren, imali smo primjere i ove sezone, ponavljam još jednom, neću da spominjem imena igrača, gde je igrač otišao za manje novca i to za znatno manje novca u drugi evroligaški klub, iako je znao da tamo neće biti startna pozicija kao što je bio prognoziran kod nas, ali iz obrazloženja agenta, kada je već bilo gotovo da neće dođe kod nas, da je jednostavno u Srbiji pritisak javnosti, zna kakvi su navijači, zna ne ponašanje ljudi u klubu, nego generalno zna kakva je atmosfera, dok u nekoj Italiji posle poraza izađe najnormalnije sa upravom kluba, piju vino, slika se sa decom. Priznaćete da kod nas baš nije takva slika posle poraza da se bilo ko slika od igrača sa decom i da su svi dobro raspoloženi. Mi opet to doživljavamo kao narod malo emotivnije i te poraze doživljavamo dosta tragičnije nego u ostatku Evrope, ali isto tako umemo da proslavimo pobede puno srčanije nego oni. Eto, hteo bih da pitam, takođe pomenuli smo te poraze, kao neko iz sportskog sektora, koliko ste zadovoljni učinjenim do sada u ovoj sezoni, kako u Euroligi, tako i u ABA ligi, kada gledamo ka igračima, da li ima neko ko je baš razočarao, da li ima neko ko je posebno oduševio, eto, ne morate imena, ali čisto eto iz vašeg ugla. Pa sigurno da ja lično sad pričam u svoje ime, nisam zadovoljan, odnosno ne možemo da budemo zadovoljni sa rezultatom. Ako kažem nekoliko, to znači mali broj utakmica i to je bilo puno više koje smo izgubili sa pola poena, dva poena ili da kažem u zadnje minute koje smo trebali da pobedimo. Razlika trenutno od nekog 7. do 16. mesta na tabeli Evrolige su neke dve pobede. Iz glave ja prethodne dve, tri utakmice koje smo mi izgubili mogu da budu te dve pobede gde bi Crvena zvezda sad bila umesto na poziciji na kojoj jesmo sigurno neka šesta ili sedma. Da ne računajući sve one utakmice pre toga koje smo ne već unapred javnost obeležila kako smo trebali da pobedimo, nego u kojima smo stvarno bili blizu da ostvarimo pobedu, ali zbog dešavanja u minut dva ili nekih povreda ili nečega nismo mogli da odreagujemo i nismo mogli da pobedimo. Tako da mislim da smo imali malo više sportske sreće ove sezone, trebali da budemo na puno boljoj poziciji i u puno boljoj poziciji nego što trenutno jesmo. Mislim da je problem nastao od samog početka kada igrač koji je prognoziran za startnog playmakera oko koga je trebalo da se vrti cela igra, Shabazz Napier nije bio na željenom nivou od samog početka.
zbog nekih njegovih ličnih problema, odnosno porodičnih problema na koje mi nismo mogli da utičemo i koje nismo mogli da znamo i mi smo to maksimalno naravno podržavali, pokušali da nađemo neko rešenje sa njim, da vidimo ako klub može nešto da učini, da pomogne u toj situaciji. Nažalost, nije mogao. Mislim da nikakvo nije bilo uopšte dilema da li je Šabaz vrhunski igrač i sigurno da je predstavljao veliki uspeh kada jedan igrač takvog renomea kakav je on i njegove karijere dođe u Crvenu zvezdu, prvi put za toliki ugovor, prvi put u Crvenoj zvezdi da je i blizu toliki ugovor ponuđen nekome. Drugo, ime kakvo je on, ne u evropskoj, nego u svetskoj košarci, nije do tad došao u Crvenu zvezdu. Kažem, nažalost, usled njegovih nekih problema nije pružio ni blizu ono što smo mi od njega očekivali. Samim tom je to kao kula od karata povuklo dalje probleme. S obzirom da smo izgubili tu neku udarnu iglu sa pozicije playmakera. Tako da, zadovoljni učinjenim do sad nismo, ali sezona ni blizu nije prišla kraju. Imamo sad kup u Nišu, za koji dan posle toga ide jedno takmičenje, drugo takmičenje, Srpska liga posle toga, tako da ima još dugo do kraja da se igra. Tako da borimo se do kraja, pokušat ćemo igrača koji su, odnosno novog igrača sa povratkom Nikole Topića, da dočekamo kraj sezone u nekom najbolje mogućem svetlu. Mislim da ona je ideja uopšte naše ekipe i obrisi same ekipe usled povreda sa kojima nismo imali sreće od pripremnog perioda još, nismo imali kompletnu ekipu na par utakmica. Čak i u nekim utakmicama koje smo igrali igrački onako kao što smo trebali iz glave, recimo Fener u gostima ili Partizan utakmicu poslednju na našem terenu. Čak ni tu nismo bili kompletni, Luka Mitrović nije igrao recimo te dve utakmice, ali to su obrisi ekipe kako smo mi videli po rosteru pred sezonu. Svi su bili srećni pred sezonu i Euroliga je sama rekla kako smo, ne znam, na drugom mestu po rosteru koji smo uspeli da napravimo preko leta, ali nije baš to tako jednostavno igrače staviti na papir i videti kako će oni da se uklope. Jedan šraf je dovoljan da ne radi kako treba, da cela mašina ne ide onako kako smo to zamišljali. Tako da nadamo se do kraja sezone da ćemo da popravimo stvarno utisak i već negde pripremamo i sledeću sezonu, ali kažem, ove sezone mislim da imamo još dosta prostora za napredak i još puno stvari da pokažemo. Eto, vratio bih se na to leto. Verujem da navijači, kada je došao Facundo Campazzo prošle godine, to je takođe bio jedan bum u čitavoj Evropi, čitavom svetu, takav igrač nije igrao u Srbiji, nije igrao u Zvezdi. Da li je postojala neka minimalna mogućnost da Facundo ostane i ove sezone? Šta se to izdešavalo letos? Pošto i on sam čekao do poslednjeg trenutka, dokle je morao, dokle je bio rok da se vrati u Real. Tako je, da ja budem iskren, ja sam se nadao do poslednjeg dana tog prelaznog roka, kada je on odlučio da će da pređe u Real, da će da ostane kod nas. Facundo je jedan sjajan tip. Otprilike negde priča kao za Nikolu Topića. Nije uopšte sporan njegov košarkaški kvalitet, ali njegovi ljudski kvaliteti i sve ono što je Facundo doneo Crvenoj zvezdi su puno veći. Igrač koji je sigurno najveće ime koje je došao u Crvenu zvezdu, prvi dolazio na trening sat vremena pre svih mladih igrača Crvene zvezde, je već bio na terenu, radio znojav svaki trening i završavao svaki trening sa ostajanjem još sat vremena poslednji na terenu. Profesionalno se ponašao na terenu i van terena, mislim i prema ljudima, prema deci koja hoće da se slikaju, prema tetkicama koje čiste ovde u sali, i mislim da je svima pokazao jedan zavidan nivo profesionalizma. Pričali smo gore u marketingu malo pre sa PR-om, pokazao sam im poruke, juče mi je poslao poruku gde si brate, i onda ide kao kad počinje Srpski kup, interesuje se, kao jel se igra ponovo u Nišu, ja kažem igra se, kao rekao nedostaješ, a kaže nedostajete i meni, imaćete jednog navijača više pored televizora. Tako da, sjajan tip sa sjajnim smislom za humor. Kada je dolazio ovde na utakmicu, mi smo mu čak, naravno, spremili smo mu poklon koji je zvaničan, ali smo spremili, pošto smo ga zezali cele sezone zbog visine i imali smo taj neki odnos sa njim prijateljski, napravili smo mu malu figuricu Campazza, onako patuljastu, s kojom se on oduševio, i onda mi je sutradan rekao je da je imao
velikih problema da ga unese na aerodrom. Nisu hteli da ga puste u avion sa, sa tom kartonskom figurom. Ne znam iz kog razloga. Bilo je natezanje, kaže, sa ljudima na, na aerodromu da to uđe. I onda mi je poslao jutro sliku ćerka kako grli. Kaže, to je omiljena igračka. Stavila je malena u svoju sobu i ovaj... Oduševljena je bila porodica što smo mu to dali, tako da stvarno mislim da je ostavio ovde veliki trag i ostali smo onako u poprilično prijateljskim odnosima. Mislim da on doživljava zvezdu i sve ljude ovde kao svoje prijatelje. Pomenuli ste to već da gledate ka idućoj sezoni. Joel Bolombo je produžio ugovor što je, nije toliko česta praksa bila u zvezdi. Na prste jedne ruke se mogu nabrojati stranci. Kakva je situacija sa ostalima kojima ističe ugovor? Pre svega mislim eto na Rokasa koji je takođe, da kažemo, jedan od glavnih šrafova u ekipi Crvene zvezde ove sezone. Pa dobro, ne bih pričao o igračima i onome što mi radimo. Uvek volimo da radimo u tišini dok se ti neki poslovi ne završe. Crvena zvezda za sledeću sezonu već ima potpisane dve trećine rostera. Tako da sigurno da razmatramo i pojačanja i produženje ugovora i ostanke nekih igrača, ali kažem, ne bih ništa pričao pre nego što se napravi. Joel je neko čije smo, sad kad već pričate o nekim kritikama, trpeli kritike trenutka kada smo ga doveli. Jer su komentari bili, dovodite igrača koji u jednom Olimpijakosu je igrao 3 do 5 minuta po utakmici, pre toga CSKA, skakač, ništa, to nije posebno. Tako su neki komentari bili. Ove sezone Joel pokazao ono što smo mi videli u njemu kada smo ga dovodili, da je jedan potencijal na terenu koji je stvarno konstantan na svakoj utakmici. Više od toga, Joel je jedan sjajan tip koji je pravi profesionalac i odrađuje treninge na visokom nivou i sa dobrom motivacijom i kada dobro ide njemu i kada loše ide i kada tim pobeđuje i kada tim gubi. Tako da stvarno predstavlja jednu stabilnost. Tim potezom želeli smo da pokažemo ozbiljnost kluba u namerama našim za sledeću sezonu, ozbiljnost da zadržimo jednog igrača kakav je on, čija je sigurno tržišna vrednost skočila duplo, ako ne i više u odnosu na prošlu sezonu. Mislim da je jako dobar potez što smo ga ostavili i nadam se da će biti još potpisa uskoro. Pomenuli smo Topića, on je produžio ugovor sa Zvezdom na 4 sezone. Međutim, on najverovatnije će ovog leta izaći na draft jer se visoko kotira već. Po nekim prognozama neko predviđa top 5 mesta. Da li možete nam objasnite kako funkcioniše, recimo, ako Topić stvarno bude u prvih 5 pikova na draftu, kako onda Zvezda, šta se tu pitaju NBA klubovi, šta se pita Zvezda, koliko, ako možete samo eto te nedoumice da otklonite. Sve te nedoumice ne bi da iznosim, ali definisane su ugovorom. Sasvim jasno i mislim da je velika stvar što Nikola Topić predstavlja projekat i sam rad ekipe koja radi sa mlađim selekcijama Crvene zvezde. Kao što sam rekao, Nikola je došao sa 14-15 godina u Crvenu zvezdu i ceo taj rad je negde naplatio u taj neki seniorski staž. Potpisao je profesionalni ugovor sa Crvenom zvezdom, odradio je pola sezone pozajmicu u ekipi Mege. Ima u ugovoru izlaznu klauzulu što se tiče NBA-a. Moje lično, ne profesionalno, nego lično nadanje da će da ostane sledeće godine u Crvenoj zvezdi, jer mislim da treba da napravi ozbiljniju stvar u Evropi, pa onda ode kao veliko ime u NBA. Ja verujem da to on svakako može, ali opet odluka će da bude na kraju njegova. Ono što je bitno za nas je da se Nikola vrati na teren ove sezone, da bude potpuno zdrav, a dalje ćemo da vidimo. Još jedno ime, eto, za koje navijači su ga dugo čekali, Miloš Teodosić. Da li ima nekih naznaka, da li ovo njegova poslednja sezona u igračkoj karijeri ili ipak vodite razgovore i s mogućnosti da Miloš ostane još bar sezonu, eto, baš zbog Nikole Topića, jer recimo da Srbija nije imala boljeg playmakera i sigurno da Nikola ne može da ima boljeg mentora nego što je Miloš. Tako, to je negde bila ideja u slaganju tima pred ovu sezonu, jer je bilo prognozirano da Nikola Topić bude drugi playmaker ove ekipe. Prvi playmaker, naravno Šabaz, ali je Miloš Teodosić tu kao jedan osigurač i jedna stabilnost celog tima, a pre svega kao neki mentor od koga bi Nikola učio i razvijao se u ceo potencijal koji mislimo da ima. I zbog pozajmice na kraju, a i zbog povrede, taj je proces negde malo usporen, ali nadam se njih dvojica sledeće godine da mogu da nose zajedno Crvenu zvezdu. Mislim da nije pitanje
da li će Teo hteti da ostane u Crnoj zvezdi. Mi se nadamo da će Teo hteti da odigra još jednu, dve ili koliko god sezona bude hteo, a mislim da će da ih odigra u Crnoj zvezdi, tako da mislim da će to biti njegova odluka na kraju sezone u zavisnosti od toga kako se bude osjećao. Nadamo se da će bude na terenu. U rosteru nam je već sad upisan za sledeću sezonu, pa trudit ćemo se, daćemo sve od sebe. Eto, opet bih se vratio na to leto. Ako možete, Duško Ivanović je napravio ovaj tim. Viđeno je po svaku ko je pratio Duška, vidio je da je tim po njegovoj meri, po njegovoj igri. Šta se to desilo nekako, pa je Duško posle već tri kola naprasno otišao iz Zvezde? Ako možete, pošto i to je još jedna tema o kojoj nije bilo toliko razgovora. Sve se desilo nekako iznenada na početku sezone još. Dobro, sve se desilo nekako iznenada što se tiče javnosti. Kao što sam rekao, ne pišemo mi po novinama, ne dajemo neke izjave, više volimo da radimo negde u tišini. Ali smena nije došla iznenada, došla je posle 9 pripremnih utakmica i početka sezone. Tako da opet nije bilo posle par utakmica koje mediji računaju, 9 smo imali utakmica u pripremnom periodu. Negde tim se nije pronašao sa trenerom, a za trenera ono što sigurno mogu da kažem da je jedan jako dobar čovjek i vrhunski trener, tako da sa Duškom smo se stvarno rastali u nekim krajnje prijateljskim odnosima i kad smo se videli i tamo i ovde i na aerodromu kada dolazi pa se negde sretnemo, uvek se srdačno pozdravimo i izljubimo. Kažem, jednostavno se tim nekako igrači nisu legli sa Duškom, što nam je jako žao, zato što smo Duška stvarno planirali da bude trener Crvene zvezde na duže staze. Eto, Milan Gurović je nedavno u svojoj izjavi rekao da je Duško odbio letos neke igrače koji su sada postali, da kažemo, vodeći u Euroligi. Da li je to stvarno tako je, ako možete, ko je još bio ti, da kažemo, igrača koji su sad napravili iskorak na korak od Zvezde, ali zbog nečega nije, zbog želje trenera ili zbog nekih drugih razloga koje ste i naveli malo pre, ko je još figurirao za tim? Pa dobro, koliko znam, Gurke je rekao za Howarda i za Čimu Moneke da smo ga imali, da smo ih imali u ponudi na stolu ispred Duška, pošto sam ja taj koji radi te scouting i sve to je ta informacija je tačna. Sada smo prvi igrači u Baskoni, ali sad malo da opravdam, da stanem na Duškovu, naravno, stranu. Pored tih imena je bilo jako puno drugih imena koji su takođe došli u Euroligu, u druge klubove, ali se nisu uklopili, nisu se dobro pokazali. Neki su, bome, isklonjeni iz Euroligije vrlo brzo, tako da je naknadna pamet je uvek najbolja, pa sada kada dobro igraju, lako je nama reći, ponudili smo Dušku i te igrače, a on ih nije uzeo, ali isto tako ponudili smo mu i neke druge igrače koji se nisu snašli u velikim klubovima u Evropi, ne, i u Euroligi i van Euroligi. Eto, Duško je otišao, ekspresno je doveden Janis, ako možete malo o njemu, kako ste vi zadovoljni načinom na koji klub funkcioniše, vidljiva je razlika, pritom Janis ima taj, da kažemo, hendikep da nije sastavljao tim, da jednostavno radi sa onim što je dobio. Ako izuzmemo do selekciju koja je to učestvovao sa 4 igrača, uključujući Nikolu Topića. Tako je, to je uvek nezgodno za trenera. I Duško Ivanović je prošle sezone preuzeo ekipu od Vlade Ivanovića, pa izgura nekako sezonu do kraja s igračima koje on nije selektirao. Janis je jedan sjajan tip koji je, osim što, neću da kažem, ne priča, nego slabo priča srpski, pošto je uzeo i profesora kada sam ga vozio sa aerodroma, kada je sleteo prvi put, prvo što mi je rekao u autu da želi da mu nabavimo profesora srpskog jezika i da želi do kraja sezone da daje neki intervju na srpskom jeziku. Drugo što me jako iznenadio, da ima nekako srpski mentalitet i priču kada s njim pričate o košarci, o nekim interesima srpske košarke, on zastupa, ima stavove kao bilo koji naš trener koji zastupa srpske interese, domaće igrače i sve ostalo u našoj košarci. Kasnije, kroz neku priču sam shvatio da je Janis ljubav prema negde srpskoj košarci i taj srpski jezik koji pomalo zna, žive u Solunu kao dete, nisu imali u to vreme Grci TV kanal duži od par sati, a bivša Jugoslavija, odnosno Srbija, je imala već TV program razvijen veliki i gde su bile iz bivše Jugoslavije prenošene sve košarkaške utakmice.
kao veliki zaljubljenik u košarkaške utakmice, on je pratio na TV-u, pošto tad nije valjda bila još uvek ono animacija ili kako se već zove rezultat one sa strane, on je morao da nauči brojeve da bi mogao uopšte da prati košarku, a slušajući košarkaške utakmice je pomalo počeo da razume srpski jezik. Naravno, učio je kao i većina grčkih trenera kroz neke naše velike i starije trenere koji su dolazili u Srbiju. Tako da, jako smo zadovoljni sa Janisom, kako vidi tim, kako radi sa igračima, kako shvata svoj posao vrlo ozbiljno, koliko je zahtevan prema svima u stručnom štabu, prema svima njima. I nadamo se da je trener koji će da ostane dosta duže u Crvenoj zvezdi. Eto, on je, Janis, nekako kada god smo pričali sa njim i nakon utakmice, to uvek je govorio da tim može bolje. I kada god bi pričao o svom potencijalu, on je rekao da još ni sam ne zna, da čeka ceo tim, povrede. Međutim, Zvezda nekako ove sezone u Euroligi na gostovanjima ne liči na tim koji je kao u areni. Kako biste to objasnili? Šta se to desi? Jer Zvezda je vezala na početku sezone baš dosta utakmica gde je poražena na gostovanjima. Žalgiris, Barcelona, čak i Partizan. Svuda su bili u igri, međutim onda se desi pad i to je sve bilo na jednu loptu. Tako je, to je sve, kao što ste rekli, na jednu loptu ili onaj neki utisak koji ostaje posle takve utakmice da smo bili blizu, ali ono nešto falilo što niko ne zna šta je to nešto, da bi dobili te neke utakmice koje bi sa početka ovog razgovora, ona priča, donelo puno bolji rezultat ove sezone, puno bolju poziciju nego kojoj se mi trenutno nalazimo. Šta je to nešto, ne znamo. Janis je jako zahtevan prema igračima i što se tiče treninga i što se tiče pripreme, utakmice i svega. Nadamo se do kraja sezone da ćemo da pronađemo taj neki recept za to još nešto. Ne bi se složio, odnosno polovično bi se složio sa tim da Zvezda igra puno bolje u areni nego na strani. Ono što smo mi videli, recimo, na tim double week, na tim kolima gde mi odemo jednom Asvelu, gde je negde, bar i u medijima, bilo tako kako je ekipa koju mi treba da dobijemo i lagano ćemo da dobijemo. Naravno, znali smo da nam Asvel ne leži, znamo i zbog čega nam ne leži, zbog sastava tima i igre, kako igraju. Ali smo mi tu utakmicu odigrali daleko ispod nivoa na koje Zvezda može i na koje sme uopšte da igra. Dva dana nakon toga smo igrali utakmicu protiv Armanije u Milanu. Totalno druga slika naše ekipe, gde smo od prvog minuta pokazali jednu dominantnu igru i dobili jedan Armani sasvim zasluženo kod njih, ili jedan Fener koji smo dobili isto tokom cele utakmice vodili, koji smo dobili u Istanbulu. Čak i u nekoj priči i analizi sa samim igračima zbog čega tako dve različite utakmice u samo dva dana razlike, ni oni ne umeju da objasne zašto se to tako desilo, ako je priprema za utakmicu i sve ostalo bilo potpuno isto, ali jednostavno pristup igrača i njihova neka, neću da kažem, motivacija je očigledno bio različit protiv nekog uslovno rečeno slabijeg protivnika i protiv nekih velikih timova kao što su Armani ili Fener. Eto, ostao bih pri Euroligi. Nedavno su čelnici bili u Beogradu, bili su na sastanku sa Zvezdom i Partizanom. Ako sad pretpostavljam da ne možete da iznosite bar sve detalje, ali možete li bar kako je tekao sastanak, o čemu je bilo govora, bar u nekim kratkim crtama? Pa dobro, radni sastanak je bio, interesovala ih je ideja Crvene zvezde u narednim sezonama i projekti neki na kojima mi radimo. Ne mogu puno da pričam o tome, osim da negde Crvena zvezda je već deceniju u Euroligi, sve u Euroligi negde i poznato i šta Euroliga traži, šta Euroliga donosi, prednosti i mane koje to takmičenje ima za klub. Tako da mislim da je sastanak protekao jako dobro. Mi smo izneli naše neko viđenje i rad kluba. Interesovala ih je prezentacija kako sve to funkcioniše, na kom nivou, kakvi su planovi za budućnost što se tiče ne samo igrača, nego infrastrukture i svega ostalog. Tako da sastanak je protekao dobro.
Nedavno je intervju za portal Basket News dao i gospodin Zoran Savić iz Partizana. On je rekao zbog čega on smatra da Partizan zaslužuje A licencu. Šta Zvezda to može da ponudi Euroligi, zbog čega bi iz Eurolige trebalo da razmotre, osim Partizana naravno, da i jedan i drugi srpski klub igraju, dobiju A licencu i budu stalni učesnik najjačeg evropskog takmičenja u košarci? Pa ne bi sad odgovarao, ispalo bi kao da odgovaram nešto Saviću, pa se mi sad nadmićemo ko treba tu da dobije licencu, jedan ili drugi klub, ali kažem, ponovit ću još jednom, Zvezda 10 godina igra Euroligu, igra je na jednom visokom nivou sa jednom ozbiljnom organizacijom i daleko više od toga sarađujemo sa Euroligom i na puno drugih projekata i kroz raznorazne akcije koje pravimo i kroz juniorsku Euroligu koja se organizuje u Beogradu svake godine. Ali kažem, znamo šta je potrebno za licencu. Moje lično mišljenje je da zaslužuju jedan i drugi klub u Srbiji da igraju, da Srbija treba da ima dva predstavnika u Euroligi. I nadam se da u narednim sezonama će Crvena zvezda dobiti licencu. Takođe, eto, jedna tema nezaobilazna je Dubai, Euroliga, ABA liga. Kakav je vaš stav po tom pitanju? Da li treba dozvoliti jednom klubu koji nije iz Evrope da se takmiči u ABA ligi? Eto, stigla informacija da su ponudili novu ponudu ABA ligi, samim tim i Euroligi. Kako će ta ekipa koja ima platežnu moć daleko veći od bilo kog kluba u Evropi poremetiti ostale ekipe u Euroligi koje se nadmeću? Pa dobro, zvanično ne bi dao nikakvu izjavu oko Dubaja, s obzirom da još uvek ne znamo sve uslove. Sve su neka nagađanja kako bi to uopšte funkcionisalo i kako bi treba puno nekih faktora da se uze u obzir da bi se to razmatralo, a samim tim treba konkretno u Jadranskoj ligi treba da svi klubovi budu saglasni da bi Dubaj ušao prvo u ABA ligu. Tako da pre nego što klub iznese zvanično saopštenje o tome, stvarno ne bi davao svoje lično mišljenje o Dubaju. I još jedno pitanje onako za kraj, eto, dotakli smo se Eurolige, letos je Motiejunas došao kao izvršni direktor, on je počeo da priča o salary capu i o mogućnosti trejda. Koliko će to nešto biti olakšanje ili možda otežanje za vas u sportskom sektoru koji se baš bavite pojačanjima i dovođenjem igrača, taj salary cap i trejd? Pa dobro, zvuči ovako na prvu loptu, zvuči kao dobra ideja, međutim, naravno preuzeta iz, ako bi se desila preuzeta iz NBA, razlika između NBA-a i evropske košarke je što NBA je jedno tržište sa istim zakonima, istim pravilima za sve države. Konkretno, ako bi preuzimao se ugovor u Evropi, nisu isti, pre svega nisu isti porezi u Monaku ili porez u Španiji, Srbiji ili ne znam, u nekoj drugoj zemlji. Tako da ima puno tu nekih faktora koje mogu da utiču na to. Ako bude volje i želje, mislim da može da se uradi i da se olakša klubovima i samim igračima, pošto puno tu pravila može da se promeni i da se unapredi. Sad, kažem, nije toliko jednostavno kao što izgleda na prvu ruku, ali za neki prelazak igrača iz kluba u klub mislim da bi trebalo da se olakšaju pravila. I onako, eto, poslednje za kraj, stvarno sada, navijači, već smo pomenuli, izražavali su nezadovoljstvo putem društvenih mreža. Tamo smo mogli da vidimo i vaše lažne profile. Koliko zapravo klub kao klub prati sve i koliko uzima mišljenje navijača za neku budućnost? Da li stvarno obraćate pažnju na sve te komentare? Kako na to gledate, samim tim, na to nezadovoljstvo, ako možemo tako da kažemo, s obzirom na to da je Zvezda prva u ABA ligi, da je u Euroligi na 2-3 pobede od play-in zone? Ja lično ne znam, mislim, nemam društvene mreže, odnosno od svih društvenih mreža imam Instagram profil koji je zaključan i služi mi uglavnom da vidim porodične živote nekih mojih prijatelja koji ne žive u Srbiji nego negde dalje. Nemam Twitter već 3 godine ili 3 godine sam u Crvenoj zvezdi. Mislim da sam i pre 2 godine ili 2,5 godine marketing tim je savjetovao da izađem sa toga, tako da sam ja izbrisao aplikaciju uopšte sa telefona. Ono što znam da me oni obaveštavaju da su pod lažnim nekim profilima neke moje izjave, što apsolutno nije tačno, ili jednostavno nemam tu aplikaciju. To već oni vode računa. Oni vode računa o društvenim mrežama. Ono što je društvene mreže je što
pričam dok nisam radio Crvenoj zvezdi, pa mi je to sve bilo interesantno, što je dosta glupo komentarisati nešto na društvenoj mreži sa bilo kim. Sa druge strane, dopisivati se sa nekim ko se predstavlja na društvenoj mreži kao Paja Patak, gde mi ne znamo ni da li pričam sa detetom od 10 godina ili sa doktorom nauka od 60 godina, tako da njegova izjava ili bilo kako neke izjave nisu nešto merodavno što uopšte treba uzimati u obzir. Mi iz sportskog sektora sigurno niti pratimo, niti nas to nešto dotiče. Marketing je taj koji brine o promociji kluba preko društvenih mreža, tako da to oni rade. To bi bilo to za ovo. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu i što ste neke stvari eto konačno malo objasnili iz tog stručnog ugla za navijače, a i verujem za sve one koji su se za to i zanimali. Hvala vama.